I evo nas, stigli smo do Quincy Millera, jedan od ljubimaca navijača, po tome je sigurno i naslednik Charlesa Jenkinsa od prošle sezone. Zavoleli smo ga svi jako brzo. Ispostavilo se da je došao kao zamena Mitroviću, iako to nije tako, pratili smo ga još i ranije, pre Mitrovićeve povrede, ali eto, prinudno je doveden kad je Mitrović doživio tu povredu kolena. Šta ima o njemu da kažem, a da on već se od sebe nije pokazao sve. Zaista vrhunski igrač. Jedan od najboljih trenutno u Evropi na svojoj poziciji, iako mu je prirodna pozicija krila. Uspeva da se izbori sa svim krilnim centrima, takođe i sa dosta nižim igračima od sebe, pa ajde da krenemo od nekih njegovih boljih strana. Izuzetno je brz za svoju poziciju, odnosno za poziciju koju igra u Crvenoj zvezdi, a to je pozicija krilnog centra. Skočanje, ima izuzetno veliki skok pri šutu i visoko podignute ruke, što sprečava njegove protivnike da ga blokiraju. Ima brz izbačaj, odličan je bloker, solidan prodor i dribling, izuzetno je atraktivan, fantastičan je za atmosferu u ekipi, konstantan je, solidan je skakač i rim protektor, odnosno čuva odlično reket. Kad kažem da je izuzetno brz za svoju poziciju, to moram da kažem zbog toga što, eto, kažem, u NBA je igrao poziciju krila. I tamo i nije bio toliko brz, znači, s obzirom da je NBA liga dosta brža od evropske, tamo nije bio toliko brz, ali to od dolazi do izražaja, pogotovo eto na poziciji krilnog centra. Takođe je izuzetno skočan, što pokazuje svim svojim fantastičnim zakucavanjima, izuzetno dobrim skokovima, znači koliko puta uhvatio loptu jednom rukom, skočio do nebesa bukvalno i spasao taj neki ofanzivni ili defanzivni skok. Okrenuo bi se malo ka tom šutu, gde visoko skoči i ima visoko podignute ruke. To je jedna jako, jako dobra stvar kod šutera. To možemo videti kod, recimo, Ray Allena u NBA-u. Možemo videti, evo, kod Nemanja Dangubića. Eto, ajde, pošto je on, eto, kod nas. Jako je teško blokirati takvog šutera. To, eto, vidimo i kod Millera, pogotovo što je, eto, visok 2.08. Pa jako je teško skočiti eto do tog nekog nivoa. Isto tome potpomaže brz izbačaj, što ga čini apsolutno nemogućim za blokiranje pri nekom šutu sa distance. Kad bi još malo eto vežbao taj šut, sigurno bi to bilo perfektno, ali do tada to je jako, jako solidno, eto, pogotovo za njegovu poziciju. Da je odličan bloker, pa ne znam o čemu bih tu preterano pričao. Čovjek je to pokazao, jedan od najboljih blokera Evrolige, najbolji bloker ABA lige. Svaki meč udari jednu do dve rampe, zaista nema tu šta preterano puno da se priča. Znači, tom bloku potpomažu te neke njegove brze i dugačke ruke. Jak skok, visok skok. Dobro čita situaciju u odbrani i zaista odličan, eto to, zbog toga je odličan i rim protektor. Da je izuzetno atraktivan, to sam već spomenuo 1000 puta ove sezone, zakucao koliko je samo puta završio u top 10 Evrolige potezima. Zaista, to je jedna odlična stvar što se tiče navijača. Malo da razdrma tu neku monotonost u ekipi Crvene zvezde, odnosno u njenoj igri. I to je to jako bitno. Zbog toga su ga navijači i jako zavoleli. Fantastičan je za atmosferu u ekipi, zaista. Ima 14 braći i sestara, ako se ne varam, 14 ili 15. I zaista dečko zna, ceo život živi u jednoj tako reći ekipi. Njegova porodica je imala bukvalno više članova nego što Crvena zvezda ima evo trenutno igrača. I zaista zna kako treba da se ponaša u takvim okolinama. Što je izuzetno pozitivna stvar za eto, tu atmosferu u ekipi. Zaista je odličan lik.
ume da se ponaša, zna kako treba da odreaguje na razne situacije u ekipi, skače na koš svakog saigrača i zaista ono što svi volimo da vidimo to je kad zakuca i krene da se raduje, to je zaista nešto što ne možete da vidite svaki dan kod bilo kog igrača. Izuzetno je konstantan, što je jako bitno, pogotovo u ekipi Zvezde, da je potreban igrač koji je vođa tima, a pritom će imati uvek iste brojke, ili bar slične. Eto, to je baš, kako gledamo njegovu statistiku, recimo kroz regularnu fazu Evrolige, tu je prosečno obeležio 16,1 poen, te je u skoro tačno, eto, pet utakmica postigao više od 20 poena, dok je u ovim ostalim utakmicama ipak imao neku manju minutažu, trener ga je malo odmarao, zaista nije bilo potrebe da se on previše troši. I taj eto, niz je nastavio i u top 16 fazi, gde nam je izuzetno pomogao protiv CDVite, protiv Efesa u Beogradu, protiv Lokomotive, gde je odličnu partiju odigrao, zaista. Tako da ta njegova konstantnost nam izuzetno dobro doći. Solidan je skakač. Eto, tu sam malo pogrešio. Nije solidan, odličan je skakač zapravo. Pogotovo za svoju poziciju, prirodnu poziciju, odnosno poziciju krila. U regularnoj fazi je imao preko 7,5 skokova, sada u top 16 fazi ima 4 skoka, što je odlično za takvog igrača. Otprilike to je to što bih hteo da kažem sve za njegove dobre strane. Osvrnuću se na nekoliko loših stavki u njegovoj igri. To je definitivno loša lateralna kretnja, mišićna masa, ume da pretera u soliranju, proguta ga atmosfera, loš je asistent i lošu leđnu tehniku ima. Što se tiče loše lateralne kretnje, loša lateralna kretnja ga čini lošim defanzivcem. Van reketa, odnosno oko spoljne linije, odnosno linije za 3 poena. Ne može da prati najbolje niske igrače, može jedino da ih isprati svojim dugim rukama i visinom, ali eto, ako je neko brži od njega, ako namerava da ga prođe, najverovatnije će ga i proći. To kad bi popravio, zaista bi bio jedan od boljih defanzivaca u Zvezdi. Što se tiče njegove mišićne mase, to bi zaista mogao da ispravi s obzirom eto da je bio, to je jako čudno s obzirom da je bio u NBA-u, jeste da nije bio u, da nije previše igrao u NBA ligi, već u onoj razvojnoj NBDL, ali opet za igrača koji je tamo proveo 3 sezone, trebao bi da ima dosta bolju mišićnu masu i ja se nadam da će to dosta popraviti. Neću se još više na to osvrtati, to je više stvar treninga i neke želje i potrebe, naravno. Ume da pretera u soliranju, tu sam prvenstveno mislio na šuteve za 3 poena i na prodore. Ume nekad uzme taj, eto, aj prvo za prodor, da uzme taj prodor da krene, da uhvati loptu jednom rukom, lagano mu igrači protivničke ekipe izbijaju tu loptu iz ruku i zaista tu pravi veliki problem Zvezdi. Što se tiče šuta za 3 poena, rekao sam, ako vidi da će mu jedan šut ući, isti slučaj kao kod Gudurića, ume par puta da pretera u par napada, da uzme tu trojku, da šutne i da promaši sve. I zaista, to što se mene tiče, to bi trebalo da ispravi. Ume često takođe da ga proguta atmosfera, upravo da ga natera na to neko soliranje i na razne greške. Loš je asistent, znači zaista je loš asistent, kao da nema nikakvu želju da doda igraču, želi sve sam da završi, ali opet to kažem, odlika je NBA igrača koji su više individualci nego timski igrači, tako da to nikako nije ni čudno s obzirom da je došao odande. I ima jako lošu leđnu tehniku. Ne bih previše davao na značaju tome, to bi definitivno morao da popravlja, ali već sam par puta napomenuo, on je krilo,
prirodno je krilo, ovde igra krilnog centra, eto zbog visine i zbog potrebe, zašto nemamo drugog krilnog centra. Tu svoju manu, odnosno taj nedostatak nadoknađuje dobrom igrom s polja, ali što se mene tiče, leđna tehnika je izuzetno bitna za jednog igrača i mogu bi da to da popravi, ne bi mu ništa škodilo. Da sumiramo sve ovo, on je stvarno izuzetan igrač. Jedan od boljih stranaca koji je došao u Zvezdu i izuzetno bih voleo kad bi on ostao sledeće sezone ovde da igra za nas. Sigurno da bi dosta napredo, bolje bi se razumeo u pravila evropske košarke i uopšte kapirao bi bolje našu igru, iako on to sad odlično radi. Svi su ga u timu zavoleli, navijači su ga zavoleli i zaista jako bi voleo da ostane to i to bi bilo dobro jako i za njega. Doduše izjavio je da bi voleo da ide u NBA nazad, da se vrati, da igra najbolju košarku na svetu i tako dalje. Ali eto, rekao je sam, ako ne dobije nikakvu ponudu, nikakvu dobru ponudu iz NBA, on će ovde ostati, najverovatnije. Takođe, ima i jako puno slobode u napadu, što je izuzetno opravdano s obzirom da ima najveći napadački arsenal u Crvenoj zvezdi, zaista može da reši na 1001 način napad, sa šuta, od šuta za 3 poena, polu distanci, rolling, koji radi izvanredno, zaista uradio je nebrojano rollinga ove sezone u Euroligi, a svirali su mu korake samo za možda 1 ili 2. Pogotovo pored ovih pravila novih koje je uvela FIBA. I ono što definitivno očekujemo od njega, to je da bude naš ključni igrač sada u playoffu i u KLS-u. I verujem da će to i tako biti. To je to za Millera.